Gledajući redovne preglede fudbalske lige tadašnje Jugoslavije krajem 80-ih godina prošlog veka, jedan italijanski novinar nije ni slutio da će postati veliki navijač Crvene zvezde. Ovo je priča o tome i još nekim stvarima koje su sticajem okolnosti postale deo života ovog pre svega interesantnog čoveka. Kad sam bio mali, ja sam iz Udina, onda tamo smo gledali na televiziju utakmice Crvene zvezde kad su igrali u kupovima, a to je bilo 80-ti i ovako ja sam mislio da to su bili stvarno ludi igrači, da su mogli da pobedu protiv sve druge evropski timovi. Ovako, onda malo po malo sam hteo da više da nađem i utakmice i tako dalje. I posle, mislim da protiv Milana, kad su igrali na Kupu evropskih šampiona 88. Samo sam gledao na TV i mislim da tamo sam razumio da sam baš bio veliki zvezdaš. Evo izgleda neki navijači Partizana koji se nešto protive. Nema veze, mi nastavljamo dalje. Koja je prva utakmica koju si gledao uživo na stadionu Crvene zvezde? Da, posle 90. sam imao neki kontakt ovde u agenciji Crvene zvezde sa Brankom koja mnogo mi je pomogla. I onda bio sam na stadion prvi put u Minhenu kad Zvezda igra protiv Bayern na polufinale. A ovde u Beogradu to je bilo 24. aprila 1991. I to je bilo prvi put za mene i u Marakani i u Beogradu. Kakav je doživljaj bio, moram da te pitam, ta utakmica u Minhenu, mi smo dobili 2-1 golovima Pančeva i Savićevića. Kakva je atmosfera bila, ako možeš malo da nam dočaraš? To je bilo ludo, su bili kao 30.000 Srba i bio sam ja i nekim prijateljima iz Italije, a smo mislili da je bilo totalno luda atmosfera, nismo očekivali ovoliko jako, ali posle ovde na Marakani to je bilo jače, baš jače. Posle toga, naravno, sam bio u Bari za finale, nisam imao pare da idem za Tokio, a posle znamo šta je bilo je rat, početkom rata i tako dalje, ali ja sam uvek došao i na vreme rata najmanje jedan put na godinu, ali kako znamo, fudbal je bilo negde, nije bilo toliko dobro i sada nije dobro, ali dobro. Pa uvek super je atmosfera na Marakani i ja kad mogu dolazim da gledam utakmice, kao jučer smo bili ovde na stadionu, ali problem je da fudbal nije toliko jako, a mi uvek sećamo se kako je bilo dobro na staro vreme. Ja sada razumijem da sam star. Ok, tom temom ćemo se nešto kasnije pozabaviti. Sada me zanima, pri rezultatu 2-1 u Beogradu za Bayern, da li si zaista mislio da će Crvena zvezda uspeti da prođe u finale Kupa evropskih šampiona? Pa posle prvog utakmice da, sigurno. Da se pobedi u Minhenu, da. Ali posle kad smo došli ovde, to je bilo malo opasno. Znamo kako je bilo, onda i posle Sveti Augenthaler je dao, je pomogao. Sveti Augenthaler, da. Ok, nastavljamo dalje, evo nas ispred blagajne Crvene zvezde. Alessandro, koliko si puta ovde čekao karte? Pa, uvek imam prijatelji koji mi kupi karte. Tako da nije problem, nikad nisi čekao? Nije, skoro nikad. Uvek te karta čekala kad si dolazio u Srbiju? Odlično. Evo, ti si spomenuo da smo pre izvesnog vremena gledali utakmicu drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona Crvena zvezda Levadija baš na ovom stadionu. Možeš li da napraviš neko poređenje Zvezda 91. Zvezda 2007. Pa, svi znamo kakva je situacija ovde za fudbal u Srbiji. To je najbitnije da kako ljudi ovde vole fudbal i nema. Da vidimo kakva je situacija kad Zvezda igra u ligu, u Super ligu, u nacionalnom šampionatu, da nema skoro niko, ima dobro, ne znam, 5.000 ili malo više, a kad ima neka međunarodna utakmica. To mnogo ljudi vole ovo, znaš, da ima kupovi i tako dalje, ali samo uvek svake godine dolazimo samo do trećeg kola i čao.
Ali kao nivo futbola, znaš, sada nema skoro ništa. Problem je da, kao videli smo prošle godine kad posle utakmice protiv Milana, bili smo ovde naravno, a klub je morao da prodaje, šta je bilo, 4 igrača na nedelju dana. Onda, to je najveći problem. Ovde nema puno para, a znamo kakva je situacija fudbala u Srbiji. Ne znam šta da kažem. Možda da gledaš od druge zemlje da ima neki mafijaš, veliki mafijaš ko kupi klub i to, mislim da nije to kao solucija. Ali problem da treba, kao i uvek, kao i u Argentini, kao u Brazil, kao neke druge zemlje gde ima, možda ima neki mladi ljudi koji dolazu kao igrači, ali oni trebaju vreme, ne može da se prodaje tako rano. Od druge strane, znam da finansijska situacija nije dobra, onda budućnost mislim da nije toliko dobro. Ali uvek nadamo se da i svake godine da bude u Ligi šampiona, dolazit ćemo da gledamo i tako, ali teško. Ali prošle godine je bilo, protiv Milana je bilo mogućnost, velika mogućnost, ali naravno kad Šrebi je dao Milan, jebi ga, ništa. Onda, ako mislimo da prošle godine su bili u Ligu šampionu Levski, Sofija, Kijevo skoro je bilo, šta je bilo, dva tima iz Ukrajine, Steaua iz Bukurešte. To je bilo dobro, ali vidit ćemo ove godine ako... Spomenuo si tu utakmicu sa Milanom. Da li si možda za trenutak bio u dilemi za koga ćeš da navijaš i moram da te pitam kako ljudi u Italiji gledaju na srpski fudbal? Da li su čuli naravno da su čuli, ali kako je mišljenje o Zvezdi, o Partizanu? Da li nešto znaju o našoj fudbalskoj ligi? Pa znaju, zna se, ko voli fudbal zna sve o fudbalu. I naravno Partizan je bilo, 60 je bilo u finale Kupa šampiona isto. Bili su neke utakmice protiv Rome, protiv Intera, onda svi znaju. A posle, kad Zvezda je pobedila Kupa šampiona isto. Ali problem je za male ljude. Ljudi koji su mlađi onda na 10 ili 15 godina nisu gledali, nisu upućeni srpski timovi u Evropi. Ali dobro, zna se, stariji znaju. Ok, evo nastavljamo razgovor. Malo pre smo spomenuli Milan i onu utakmicu prošlogodišnju kvalifikacijonu za Ligu šampiona. Pitao sam te da li si se možda u jednom deliću sekunde dvoumio za koga ćeš da navijaš, da li za italijanski klub ili za Crvenu zvezdu? Pa boli me, za italijanski klub boli me nešto, onda naravno da nije to problem. U Italiji volim samo Udinese koji je tim od moj grad, onda posle toga, ja ne volim Milana, ne volim veliki tim, ne volim Juventusa, onda ako Zvezda da bude da prođe protiv Milana je bilo duplo sreća. U redu, pričat ćemo malo o navijačima, evo u pozadini se vidi severna tribina stadiona Crvena zvezda. Ti si dosta putovao, bio si u Argentini i u Brazilu. Kakvi su tamo navijači, kako se tamo navija, kako se tamo voli svoj klub? Pa, ja volim Boca Juniors isto. To je najpoznatiji klub u Argentini i navijači su stvarno ludi. A ova Dose koja je broj 12 koji imaju tamo, to je stvarno najverovatnije. Ali mislim da ovde ista je atmosfera, ali samo nema velike utakmice. Da bude neka super utakmica kao videli smo protiv Milana ili kao je bilo pre 15 godina, sigurno da bude isto i ovde. Ali tamo mnogo je dobro, oni imaju stvarno, pa dobro, ima problemi naravno u zemlji, ima problem u fudbal, svi igrači koji kad su mladi idu na inostranstvo i tako dalje, ali ima dosta ljudi na stadionu, onda dobro je. Da li si bio na derbiju Boca Juniors, River Plate?
Pa bio sam pre nekoliko godina, to je bilo ludo, totalno ludo. Pa atmosfera je bilo, da ti kažem, neverovatno. Onda ima stalno navijači pevaju i tako kao i ovde, ali tamo ima nešto stvarno jako. Da li postoji problem sa huliganizmom? Pa jeste. Pa ima i uvek, svuda ima problem, znaš, onda... Pa ne znam, u Argentini imali su ovi problemi u državi, u zemlji, onda kao ekonomski problem, onda to je lakše sada da imaš huliganizam. Tamo ima veliki problem sa huliganizmom. Onda ima uvek ljudi koji se ubije i tako, onda to je fazona da nije dobro, ali kao atmosfera jeste. Ok, pričat ćemo sada malo o Brazilu. Da li si bio na čuvenoj Marakani, koje si utakmice gledao i eto, reci nam nešto malo više o tome. Pa ja sam volio Flamengo zato što kad sam bio mali Udinese je kupila, 83. je kupila Zico koji je bilo kao najbolji igrač u Brazilu i jedan od 3 najboljih igrača na svetu i on je došao u maloj gradu u Italiji gde sam ja rođen i to je bilo kao nešto apsurdno za nas. I onda bio sam u nekom Flamengo Fluminense tamo na Marakani u Rio. Isto je bila super atmosfera, ali fudbal tamo nije toliko jako kao je bilo pre. Onda i Marakana, kao drugi Marakana ili prvi Marakana, mnogo je veliki. Onda ako imaš kao 50.000, nije toliko puno, je kao pola ili ništa. Ok, meni je poznato da navijaš za Barcelonu. Da li si bio u Španiji koliko puta i kako izgleda čuveni El Clasico? Pa, ja sam živeo u Barceloni nekoliko godina i stvarno od 80. kad Barca nije bilo toliko dobar tim, ja sam navijao, stvarno ne volim Real Madrid. Imam prijatelj koji navijao za Real Madrid, kao i ovde imam mnogo prijatelj koji navijao za Grobare, ali stvarno ne volim. A samo mogu da kažem da sam srećan da sada ide malo bolje, dobro, ne pričamo šta je bilo kraj sezone, ali atmosfera u Camp Nou je totalno drugačija. Tu je, navijači ne pevaju i tako, ali pa to je verovatno jedan od najboljih stadiona na svetu, ima kao 100.000 gledalcima i tako dalje. Atmosfera kao navijačka atmosfera nije toliko jaka kao može da bude ovde ili u Argentini i tako, ali stvarno je pravi spektakl za fudbal. Da li si čuo za Bojana Krkića? Pa čuo sam, nadao sam da on može da igra za Srbiju, ali izgleda kao da neće. Ja navijam i za reprezentaciju, onda prvi put sam bio na svetsku prvenstvo, 90. sam gledao Jugoslavija protiv Nemačka, 1-4, i sada sam bio na svetsku prvenstvu u Nemačku, bio sam na 3 utakmicama, ali mnogo smo plakali. Da li si gledao onu utakmicu sa Argentinom i pravi debakl? Svi moji prijatelji su me pitali za koga navijam, za Srbiju i za Argentinu, pa da, ja sam bio među Srbima, naravno, ali ne, to je bilo, uvek smo imali super preutakmice, zato što su bili naši prijatelji trubači, orkestra Gvozdena Rosića iz Rtija, to je blizu Guče, koji su naši prijatelji i oni su bili sa Ministarstvom kulture Srbije u svakom gradom gde je Srbija igrala, onda pre utakmice super je bila atmosfera, svi sa trubačima i tako dalje, a posle utakmice malo drugačije. Nadamo se da na evropskom prvenstvu može da bude bolje. Ne znam šta je bilo, zato što tu smo bili protiv Španije, protiv Bosne, to je bilo neka jaka, baš jaka utakmica.
A to je sve izgledao mnogo dobro kao tim, ali posle u Nemačkoj, ništa. Onda nadamo se da nešto bolje da će biti. Ok, ti si malo pre spomenuo Guču. Pričali smo sada o fudbalu, spomenuo si Guču. Koje su još to destinacije koje ti posećuješ u Srbiji? Pa, ja rekao sam da od 1991. dolazim u Srbiji i problem je da Srbija nema toliko dobra slika u inostranstvu, onda ja sa prijateljima uvek tražimo da vodimo ljude ovde, da malo se, da imat ćemo neka druga slika. Onda radili smo dokumentarac o trubačima u Srbiji, sa drugom prijateljom smo prevodili prvi vodič na italijanskom, turistički vodič za Srbiju, koji su radili neki prijatelji ovde. Ovako onda i svake godine, kao sada, za nekoliko dana, vodimo ljude za Guču, to je velika fešta, onda ima mnogo ljudi, ja mislim ove godine će biti kao između 30 i 40 moji prijatelji, da će dođi najviše iz Italije, ali i iz druge zemlje isto, onda da vidim nešto kako je situacija ovde, kako su ljudi, mislim da ljudi su najbolji stvar da Srbija ima. Spomenuo si da ste napravili dokumentarac o zbivanjima u Guči. Da li ste možda prezentovali negdje taj film na nekim festivalima dokumentarnih filmova? Pa da, bili smo u Italiji, u Sloveniji, isto ovde smo imali neke prezentacije, ne u festivalima, nego preko zemlje. To je bilo sa Italijanskom institutom za kulturu i tako. A uvek pitanje ljudi kad gledaju to je, prvo pitanje je kad je Guča, zato što svi hoće da dolaze onda. Nastavljamo dalje. U prošlogodišnjim kvalifikacijama za Ligu šampiona fudbalski klub Udineze iz tvog grada je bio u istoj grupi sa Barcelonom. Za koga si navijao i da li si pratio te utakmice uživo? Nisam mogao da idem za Barcelonu, nažalost, zato što sam imao neki posao, ali bio sam u zadnjoj utakmici grupa u Dinama. Ne, navijao sam za Udineze, ali bile su dva mesta da se pređe iz grupa, onda za Udineze i Barcelona. A naravno, znao sam da Udineze nije mogao da pobedi, onda ja sam nadao da Udineze prođe i da Barcelona da pobedit će kupa kao je pobedila. 2005. godine na ovom stadionu Crvena zvezda igrala je sa Romom. Da li si gledao tu utakmicu i za koga si navijao? Moram ponovo da te pitam. Pa rekao sam da ja nemam problem sa Italijanima, samo volim Udineze, onda pa drugi timovi ne mi smeta onda. Ne, bio sam ovde, ali to je bilo neki stvarno na Severnu, da. Ali to je bilo neki veliki putovanje, zato što bio sam na tom momentu u Argentini, imao sam neki projekt tamo, a bio sam tamo sa tetkom. Onda kad sam čuo da kad bude utakmice protiv Rome, promenili smo ja i tetka karte da vraćamo se malo pre, da ja budem na utakmici, a to sam putovao nešto kao 45 sati, prvo avionom iz Buenos Airesa do Madrida, do Venecije, a posle promenio sam iz aerodroma do stanice i posle, ne znam, 15 još sati vozom do Beograda i došao sam dan utakmica ovako malo. Ali super je bilo to 3-1, nismo očekivali, a posle kraj je bilo, ali dobro, za Zvezda Roma to je bilo mnogo jako, bilo dobro. Da, bilo je spektakularno. Evo, za sam kraj ovog razgovora moram da te pitam koliko ti jezika govoriš i otkud tako dobro poznaješ srpski jezik? Pa dobro, ne znam toliko dobro srpski jezik, ali nikad nisam naučio. Prvi put sam došao ovde i za nekoliko godina nisam pričao srpski, i onda malo po malo sa prijateljima
uvek samo pričamo samo srpski i onda uvek kažem ja da ima mnogo prijatelja iz Južne Srbije, onda zbog toga ne pričam sa padežima. Onda ovako, na ulicu mogući sa prijateljima u kafanima da pijemo, jedemo i na stadion sam učio srpski. Pretpostavljam da si na stadionu naučio neke psovke. Malo, da. Pa naravno, kad nisam znao, samo sam znao psovke. Da. Samo si znao da psuješ. Ok, hvala ti puno na ovom razgovoru i vidimo se prvom prilikom. Pa nadamo se za sljedeći krug za kvalifikacije Kupa evropskih šampiona. Ajde.